Băi, că ți-am ia ușă, ubus, brate, că ți-am gas puțo, știu, o ți-am unul ăsta, nie mogo, da se-ți lua, da s-a asta vin, știu, ok, n-are o cu brechino, ca brate, ca tu, dobro, să o nie ustru, Loki, ești tu? Eee! Loki Andere! Po, gde si ti, po? Po, po, vidi tebe, majmune, jeva, te brašno! Jo, jeste, nisi nenormalni. Ja bio ovde. Pričao kak sam spucao ovog jednog. Ja, ja priča, priča. Pa došao ja u bus kad sam ušao, brat. Ne, ne zanima me čudno. Dobro, dobro, dobro. Ja sam po gradu pozavršavao, nešto čujem neku se deren iz ulicu, ono vas dvojica konja. O, uuu, Roki. Imam, slušaj, teo sam tamo da vas zovem popodne, ali taman ste došli ko kje sam desetku. Što ba, ko kje sam desetku? Kakav ti zadatak, pa ti nemaš ništa pamet. Slušaj, zadatak je jedan fenomenalan, ste spremni? Ajde, bolan gukni, golube! Evo jedna stvar, ja imam nešto drugo. Hoću šta zaraditi? Jo, ima li zaradi tu? Kako nećeš, samo ćete pare izgubiti, slušaj. Čuj to, ba, kako tu? Imate, slušaj, budžet. Stani, alo, ajmo mi! Šta je, ba, ajde, ajde, ti! Ajde, spremni. 100.000 dolara imate budžet. Dobro. Napravi bolji... Ja vam, ne, imate od svojih para, šta ja ovdje bez kuće... Oj, buda, impe, ova budala, ovo je budala, e. Ovo je budala, impe, e. Što ti je, DJ? Ne, neću vama, ne. Šta ti je, bolo, šta ti je, šta se tu, pa šta ti? Ovo jeste neozbiljni, slušaj. Ajde, reći. Slušaj, ajde, evo, slušamo sad stvarno. 100.000 dolara budžet imate. Ko napravi bolji auto od vas dvojice? Dobro. Ja sam sudija. Kome dam nagradu da je osvojio bolje auto, vidi ovog. Olo! Olo, impe! Što tebi vi, Roki? Ko je ovo? Vrat se, slušaj, sad kad te udari, mabra kad abra! Olo, vidi ovo, burak! Ljudi su ga iscipjela, bukvalno. Ljudi, dobrodošli svi u novi video, znači šta radimo danas? 300 kila. Lajkujte, klip. Znači, ko napravi bolje auto, osvaja nagradu. Olo, impe, bola, nemoj da moram cenzure udarat, burac. Pa, burac, nemoj tu... Dobro, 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 dobro. Burac. Danas, totalno. Jeste razumeli? Znači, pazi, znači, ko napravi bolje auto, ima, ljudi, slušajte da vam ja objasnim, znači, sad ovako, imamo 20 minuta da napravimo za 100.000 dolara što bolje i ljepše auto. Krsko je studija, a isto tako, znači, i vi ste studije dole u komentarima, jer ćete vi na kraju da odlučite koje auto pobijedno, eto. Imaš one da plače ko mala beba. Vidi ga, što on se tebi već sprda. Slušajte, moci, znači, nisam još jako bitnu stvar. Ajde, ajde. Bitna stvar. Šta je, šta ću radit? Jako je bitna. Ovo ću da ti uradit. Aha, alo, ba nemoj meni. Jako je bitna stvar. Možete sa tih 100.000 da kupite auto, a možete da ukradete auto. Pa imate više para. Čekaj, u tom slučaju, u tom slučaju. Dobro je bila noge u džepove. Znači, u tom slučaju. Najbolje je uzeti na telefon, napisat cifru koju imamo, to jeste 100.000. Znači, je to, digitru, mora, ljudi. E, glupco mi. Ajmo, godinu smo mi ostali na troto. Izgubio je auto. E sad, impe. Siri, a? Ne moraš, Siri, kako hoćeš. Može, ajde, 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 može. Hey, Siri, 20 minutes. Halo. Please start a timer of 20 minutes. E? Jesi li? Krenulo je što ne, krenulo, ajde, impe bola! E, ovako, moje sudijsko vozilo. Ništa me nemojte pitati. Ja misli ovo ti, ono on. Ja vas pratim, znači ko će, kako, ne znam šta hoće. Dobro, e sad, 100.000 budžet, joj pura, stan da vidim. 100.000 budžet, moram da... Stan da vidim, odo ja da vidim prvo ovdje šta se dešava. Znači ljudi, da vidimo kakvih auta ima ovdje sve da se uzme. Odo na internet kod... Pa ja sam kod Benija, e, impe, a Krsko, čekaj, Krsko, šta ako se desi da kupo isto auto slučajno? Ne, dobro, to je možda još bolje, onda će biti stvar koga bolje napravi. A uu, buraz. Olo, bolan Krško! 100.000 reče! Pa 100.000 jesi normal! O, bružeta jesi normal! Pa šta ću kupolan, vidi ovo ljudi, imam 9.000 ovdje. Takmičite se po tome ko će najlepše da uradi, ko će najbrže da uradi i generalno kakav će biti, čiji će biti bolji auto. Tako da morate paziti na sve aspekte. Bura, stan da vidim ovdje, stan, dobro, nema problem. Auuu, pa ovdje nema jeftinog auta. Ma imaš, plate. Ja moram da berem unaprijed da ne bi slučajno plaćao za boju. Nemoj boju plaćat, nemoj boju plaćat, no skiriki, znači samo lagano buraz, znači ništa se ne skira. Vidimo šta radi ova budala. Eh, ništa ljudi. Šta ti impe, otišao na internetu vam u Nalivadu? Pa i ja sam isto, ja sam nasred ulici ovdje, razumiješ, napravio blokadu, imam jednu bolju ideju ljudi. Znači samo brate, pažnje moraš, znači što brži auto, ba da. Dobro, pozdrav. Lajkujte video ljudi, ako bude 10 lajkova na ovom videu, znači ako bude jedno 200 komentara, to je to, znači mi nastavljamo dalje da ovo snimamo.
Vidio ove budali. Ne, šta ti, dečko, radiš? Šut, šut, valjao mi, ja. Valjao vam. Kad ja rađem svoju garažu, dobar, koja, dobar, kako da znam koja je? Pa buraze, zapamti kako zove auto, nazovi na telefon, to je to. Impe. E sad, gdje ovo da sređuje? Nemoj se sprdati. Ja sam se dobro snašao, kreće. Bravo, iskreno, Šone, za sada vodi. Suč, samo ću to da kažem. Šta ba, vodi, jesi ti normalno? Ne, ne, ništa, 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 sve u redu. A, u, e, a valjda ću moći ovu. To, boš. Može, može, to. Bravo, Vanjak se sreće. Hvala, buras. Impe, ja već kupio auto, Impe. I ja sam, evo, kupio, čekaj sad da ga zovem. Aha, dobro. Ajde, vidimo šta je. Au, ne valja. Šta ne valja? Joj, čekaj, moram odmah oduzeti 140 dolara. Minus 140 dolara, jao, bote, hao. Ja već sređujem auto. Jao, buraz. E sad, armor. Oh, halo, pala. Šta je? Pa armor 42.500, nema od ovog ljeba. Pala budžeta. Halo. Ljudi, ba, košnice 22.000, pa mene niđe. Pa ja ovdje ništa ne mogu srediti. A ne moram najjači uzeti. Suština zadatka, moraš da odlučiš šta čekaj, ti je važnije. Čekaj, čekaj, Krško, šta si rekao ti? Znači, buraz, sad imam 99.860, znači platio sam popravku. To ti je budžet. Dobro. U okviru toga radiš, ako potreš više od toga. Znači, ljudi, evo ga, kalkulator je tu, nuske, Riki. E, dobro, čuju bodovi. E sad, znači, mi se takmičimo, jel tako da budemo i brzi? U tom slučaju da, ljudi, znači, i estetika i sve znači, dobro, znači u tom slučaju idemo auto. Ovo najbrže ljudi, uzi, čekaj da vidim koja je ralski, pa ima ralski, pa i nema neki ralski. Moram da se udaljim od ovog auta, čekaj, zovem novi. Dobar ti ovaj, ljudi moji, braća moje, čekaj, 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 ima li turbo ovaj? Jao, Impe, turbo. Neću da te pravim tenziju, ali za sada ti vreme ističe. E, halo, rećete da sam lud, ali vjerujem da ću pobijeti u trci. Minus 42.500, sam za jedan dio. 42.500, samo za jedan dio bura sam pukao. Ja imam problem. 57.000 imam sad, dobro? Ajmo dalje, ljudi. Ja auto mogu da zovem tek za minut, jao. Polako ti, buras, šta da ti ja radim, snađi se. Ja sam se dobro snašao. Šta da ti pratiš? Pa da vidiš da radiš ovaj u grafu. Imam 57.360 sad dolara kod sebe. Ej, nemaš znači, ti puno više para. Pa nemam, dao sam sam za jedan dio toliko, Impe. Al pazi ovo sad, ja ću pobijeti za brzinu garant. I idemo dobro. Sad minus, pazi ovo sad ovo, pazi ovo, pa slušajte ovo. Kasnije ćemo se i početi da vidimo ko će pa hoćemo, minus 21.775. Moj, Šone, ti sve 35.000, e, na dva dijela, pa jemno žurim buraz. E, sad, moraš slušaj, taktički da odigraš. 35.000, sad ide i taktika. Ma možda nije problem, možda ljudi se on zezan na te dijela. Vjeruj ti meni, buraz, kad vidiš moje auto, zezat ćeš se ti. Za 26 sekundi, koliko boje koštaju ljudi? Au! Ja sam dozvao auto sa bojom, to mi ja boju neću kupat, šta je? Pa boja može biti 17.000 dolara. Da, viš kako Impe pametno razmišljam. Viš ti, ja sam, dobro. Ali vjerujem, ja ću pobijet po pitanju brzini je 100%. Alo Impe, jesi ti... I čekajte ljudi. Jesi oduzeo pare za auto što se ne znači, kupio? Ja sam nosio... Koliko ti je ostalo, koliko ti platio ti? Pa kasnije ću vam reći. Ne, čuj kasnije, nemoj molim te to. Vidi ga, vidi ga. Au, ljudi! Ja moram za tamt auto. E, sad će doći auto. Ajde, ajde vidimo slušaj. Minus 3.500. Znači, braćo moja, ostavim 32.085 dolara. Kucalica, brate moj. Ti si već na dizajn pobedio. Jel, ozbiljno. Šta je naručio, nešto nenormalno, jel de? Ne, ne smijem da kažem. Jel? A možda će njeg vidit sad i. E, možda ga vidiš. Idemo, sport. Ne znam, hoće tamo otići sad, on je tu otišao. Da vidimo, o, ljudi, može. Ajde, probaj. Jo, ljudi, al vrijedlo je svih para ovaj. Ne, nije valjda koks. Ja imam mali problema, Roki. Možeš, ajde. Pa buraz, meni sad valja, meni je ostalo sam 32.085 dolara. Evo mi njega, ovo mi se sviđa, ovo je dobro, da li ovdje fjele uzeti. Ajde, ovdje ćemo. Ovo je armor, druže, 50. A možda i bolje neki imaj. Kočnice 35. Pa ja ti kažem im, preskupo, motor 33.000. Ove fjele, ljudi. Ove fjele idu životom. E, koliko sam ovo dao? Aha. A uspu 750 dolara moram. Halo! Minus 8.990 mi izgleda ovo košta, Felge. Felge? Minus 8.990. Krško, zapamti, 23.095. Pa mogao sam i ljepše kupiti, ovi sam možda slučajno kliknu. Dobro. Ima sad slučajno, džaba. A, u, buras. Hauba 8.000, može hauba. Dobro. I ljudi, ja moram boju auta promijeniti, znači sam polako. Čekaj, koliko ti ostalo da znamo. Koliko ti ostalo, ja, nemoj varat, brate. Ostalo mi je 92.000. Čega bila 92.000, pa šta si auto platio 3.000 dolara? Ne. Nego? Auto sam platio džaba. I ti! Bilo je kod Benija džabe auto, jeste tako. Džabe je bio auto. Čuš, kako džaba? Evo, sad ću ja da proverim da li je istina to.
Nemoj meni to rad, buraz. On je mene prevario. Jel da sam ja ukruo, Impe, Impe, ja sam ukruo auto, brat. Molim! Ja, pa ja ukruo. Pa ajde, pa i ti. Niti ni ja nismo potrošili ništa na auto. Pa eto. Oboje što ste isto odradili. E, a znate šta je najgorije? Impe, ti kod Benija sređuješ, jel? Ne. Nije ovdje, koji ti isto. Aha, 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 dobro, rekao možda će ga, joj, nisam ga. Koliko su boje, koliko su boje? Jo, ljudi, ja moram dat na boju, znači, 1600 dolara. Ništa, minus 1600 dolara. A ja imam dvije boje, ja moram dva put kupiti boje. Šta kažeš, Krško, šta kažeš, daj savjet. Nije strašno za boju, znači slobodno govori. 1600, ali sam morao metaliko, razumiješ? To je top, top. Dobro, dobro. Koliko je ostalo para, reci brate, ostalo mi 21.695. Dobro, znači, tri stvari sam morao, ja tu sam sredio. Dobro, košnice i to. Uuu, ide suspenzija, mora, još minus, minus 4.600. I ljudi, alo, zezmao sam se. Dobro je, nisam. Šta je bilo? 4.400. To je 17.295, dobro. Joj, koliko je ovo teško, buraz moj. Znači, 17.000 ti je samo ostalo. 17.295. Ali ja mislim da ću za brzinu pobijeti, moram. Ne za estetiku, ali za brzinu moram. E, dok mi njih čekam, ja ću malo da uredim ovo, ja ću sam ukro. A i ti urećuješ nešto. Joj, da li košce nabučit? Ma šta će mi košce, odeši pare džaba ljudi. E, sad idemo egzast. Minus 675, pa nije skupa boja, 675 dolara. Uj, ali vidite, ova ima 4 urce. Joj, buraz, da li ćemo, ali ćemo na ove hromirane. Znači, minus 3000, znači, ostaje im 14.295, kupujem ja ovu. E, ajmo sad možda na neki mali spoiler. Kod mene je buraz fabrika, razumiješ, auto. Dobro. Ali mislim da će biti brzo, trebalo bi da bude brzo. E sad idemo, znači ovako, joj, znamo da sam prodao. Znači, minus 1350. Ljudi, neću, evo dat ću vam jedan savjet. Ajde, ajde, daj neki savjet. Ocjenjivat ću i sirene. Molim, i to ocjenjuje. Da, da. Ljudi, koji je bolji spoiler, braćo moja? Minus 700 dolara. Joj, da, ovaj nekako prevelik za ovo auto. A možda i nije. Minus, šut, minus 2600. O, ljudi, da ga prodamo. Ako sam se negdje zeznuo, ljudi, slobodno me ispravite dole u komentarima. Al to je to. Znači, ima nije sigurno. Uuu, 14.000 ovo custom skirts. E, kupio sam spoiler. Dobro. Uradio sam fele, nabuđio sam motor, pojačao sam turbo, promijenio boju auta. Šta sam još uradio? Zatamnio malo stakla, nisam htio baš da se trošim. E sad imamo ovdje roof, ajde da vidimo šta tu imamo. Uuu, ovo od karbona da bude, ali ne vidi se karbon, buraz. Ali čekaj, Krško, ti ćeš to vidjeti da li je karbon, da li nije karbon, a? Pa kako neću vidjeti. Dobro, ali bez obzira što je crno auto. Znači, minus 700 dolara. Ljudi, pa meni je ostalo još samo 49.000. Pa što će meni ostalo 10.995 dolara? Ovo je manje od 10.000 ostalo. Buraz, meni je na početku, ja sam potrošio... Turbo, 50.000 nema ti. Uuu, imamo... Ne, ser. Samo ću vam reći, da ćemo ocjenjivati to. Minus 1100, ja interijer radim. To je to, može. Krško, zapamti, 9000, ljudi, 9000, koliko ovdje piše, neće sam Fox, 9895, dobro. Znači, sa ovim, sa ovim što sam sad kupio. E sad, znači, treba mi, treba mi hauba. Joj, hauba karbonska, minus 1700 dolara. Buraz, ja sam još malo gotov. 33.500. Dobro, e, moram ksenone nabučiti. Halo, halo, ksenoni 5000, što si ti kupio? Minus motor. 5000. Motor, pametno, pametno. E, slušajte, za ksenone dajem, znači, 5000 dolara, ostajem 3195. Moram naći neke felge od 15.000, ljudi. Sad nisam uzao, jesam? Windows. Ma imaš, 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 Impe, imaš to, možeš naći, noske riki. Šta još ovo auto ljudi ima? Ja ga uredio svoj auto. Joj, nemam za ovo para, ljudi, 3000 samo imam, 3195. Felgi, koliko su? Čekaj, čekaj, mogu bi realno možda Felgi ovo farbat sad, pošto mi je sad ostalo... Koliko tebi što ne ostalo sad para? Buraz, kod mene je full crn, evo, ostalo mi je, sad kad platim ovo, minus 590, 2605, kod mene je full black auto. I kod mene. I kod tebe. E, imamo TR design, e, za ovo nemamo para, jel moguće da je TR design 5000. Šta je ba ovo? Vidi ovo smokovi po 5200 minus 5240. Što je najjače, ja više nemam šta za bužda za 2000. Ostalo mi je 10.000. Halo? 10.000. Meni ostalo buraz samo 2605.
Pa šta da kupim za te pare? Možeš kupit, brate. E, mogu još sirencu i to je to, brat. Rezervni točak, ne možeš ni sirenu kupit. Skupi mogu, mogu, evo 2000 ima jedna. Eto, taman. Minus 2000. To je to 605. Lagano. Koliko je ostalo vremena im padne? 600, koliko je ostalo vremena? 8 minuta. U, bro, ostalo je vremena, mogu ti ja reći. U, može, 5000 košta. Čekaj, čekaj, šta bi još mogo ljudi, moj, šta vi kažete, a? Nije ovo loše. Crno je auto. Full ovo, ono. Koliko ti je ostalo para, što je manje od 1000? Ostalo mi, 605 dolara. Mene je ostalo 5000. U, dobri ste obojica, iskoristili skoro maksimalno budžet. Pa normalno, e, plate. Oj, plate je free, to bože. E, ali ja sam full crno napravio auto. Jesu skupe sirene, jeste vi normalni. Ovo je džaba. A, preskupe su sirene. Ovo, ne možemo ovdje ništa, znači ništa. Čekaj da vidim sam koliko su boje, dal bi mu možda koja boja bolje, mada nema ovdje. Evo, ništa. Minus 2000. Dobro. Sirenu sam kupio. Krsku, ja ću, ja spreman da vidiš ovo, sam da provjerim još nešto. Spreman, sam da provjerim još nešto, ja više nemam šta navući. Ja sam sve isprovjeravao, ne znam više šta. Ajde izađi tamo dok Impe završi. Evo, e, slušaj Krsko, e, ocjenjuješ i koliko ostaje para, ovaj, razumiješ? Što je to? E, pa eto, 605 dolara mi je ostalo. A što, što više ostane to bolje? Pa bolje, ja. Šta kao je Krsko? Full black. Hoho, boga mi, sviđa mi se. Full black buraz. Kako si ga dobro radio, Šon? Xenoni buraz. Parovi Xenoni. Ali ovo auto bi trebalo da ide. Kopina. Čuješ, ovo auto... A, pa možda sam, dobro sam ukruo, više sam radi trke ovo auto uzem. Nazva ukruo. Boga pa mi, auto. A sve ne zna ko Street Race, ono Need for Speed. Pa ja, pa to otkad, eee, vidiš, možda sam mogao oni neon key spot stat, ali ne vez. Karbonski spoiler. Čekaj, imam ja još vremena, jel de? 605 imaš, dolara mi je ostalo. Pa naš ti više para, druži. Pa 605, ne znam koliko su ove neonke da vidim ispod. Eto, to je to, ljudi, meni ostalo 3000, nema više šta kupiti. Čekaj, pa ima, ba, Impe, ja kupio za 2000. Pa šta ima? Vjeruj mi, moraš dobro gledat, prat. Sam da vidim koliko su neonke, molim te da može. Nisam iskreno, ljudi, tog... Ajde, vidim 100 kao uspuh, iskreno. Dobro, ajde, Impe, nema neonke, ništa nije. Izlazim ja odavde. Neonke po 20-30 hiljada, pa da li su ljudi normalni? Skupo. Pa buraz, ba, ljudce, pa ne, nije stvarno baš dare. Da, evo. Da, ništa, ja izlazim, ja Krsko, izlazim. Krsko, kod mene, jel da je baš Need for Speed fazon? Need for Speed fazon maksimalno. Ajde, ajde, čekamo te, ne vezi. Ajde, vidimo, konjadina. Ajde, ja vidimo. Da, puno vam je bilo... Uj, šta je ovaj uzelo, uj, ovaj... A, šta kažete, jaj. Vi ste bojica Need for Speed fazon. Pa ti si bolji auto ukruo. Gledaj. Halo, govedo jedno. Ajde, ne prdi. Znam da stavim jedan pored drugog, sam se... A dobra, tvoj bijel, moj crn, lijepa su jedna i druga, iskreno, mislim, kola. Iskreno, top ste odradili. Al koji je brži, tu je sad pitanje. Koji je brži? Vidi, iskren da ti budem, imen je ovaj tvoj bolji. I rekao bi da je... Vidi, više me liči na GTR-a, ovo je GTR fazu. Da. Razumiješ, a šta ćeš ti? Šone, molim te, ne. Sjediš to sam. A vidi, pa de vidi kod mene, vidi kod mene roll cage sam napravio unutra. Ja nisam džaba trošao pare na roll cage, buras, to je veliki plus, Krsko. Bonus bodovi. Šta ba, bonus bodovi? Bonus bodovi, roll cage. Su što gječe? Ja sam nastoj nabuđio, buras, kod tebe je novi, kod mene, mislim, kod tebe je novi model, kod mene je stariji model, tako da ima i to. Ostim vrata otvorena. Pa ne, bolje si auto dobio, mislim ukru, ovaj ja. Gleda, još imam i zadnji branik i prednji. Iskreno, sviđa mi se Šonetov auto kako ga uredio po izgledu, ali... Ne, šta, kakav je bio... Sam auto, sam stariji auto... Stariji je model. Jest. Stariji model, jest, je bar jedno 5 godina stariji. Jest. Impe ga je... Ajmo, e, sad, čekaj, on je pobjedio u tom segmentu. Ništa, ajde, ocjene, i ja se slažem. Ajde, ocjena za izgled Šonetu bi bila 8 od 10, a tebi bila 9.2 od 10. A da imamo srat sad da je 10 od 10, znam da je slambom došao. Velike su ocjene. Jel velike? Pa velike ocjene, bro, znam da je slambom došao. Ne, aj ocjene, stan. Aj realne ocjene, ali da računaš tipa da smo mogli kupiti što se tiče. Aha, ja doduši do ovog budžeta, tu red. Okej, onda recimo Impetu nek bude osmica, tvoj nek bude 6.9. Dobro, pošteno. E sad dajmo na trku. To je najjači ti si nam... Gdje ćemo početi, a? Ajde gdje hoćeš. Nećete vada na bulevar ovdje se sudarati, negdje ravno. Ajde, ćemo, ajmo negdje. Možda aerodrom, aj voz ti im. Aerodrom. Ja voz. Aj, dok mi dođemo do aerodroma, jeste normalno. Ne, nešto drugo, ali... Ajde, možemo na autoput. E, znam gdje ćemo, ajmo ovamo, pratite me. Ajde. Ideš ti Krsko, Impe, nema ovog niče. Ovo, udes. Jesi ti Impe nabuđio motor, nitro i to? Jesam engine. Turbo. Nisam turbo, nije skup turbo bio. I, ali možda je kod tebe brže auto, bro. Lako ne znam, ja idem polako. Moguće da mu je stok auto brže. Moguće. Jebem!
Vid majmuna. Ne, pa vozi čovjek, ne radi ti bože nikom. Oduz, e, možeš mislom, čovjek skreće, nije normalno. Pa i ja. Jedno zeleno svjetlo, ja svjedok. Dobro. Jesi ovo ti Krsko? Nisi. Iza, ja sam, ajde. Sviđa mi se, čekaj, ne mora znaš, bro. Mislim da ćeš me pobijeti. Ne vjeruj, ovo je kod mene sporo smeće. O, do, što je to? Gdje ćeš ti, Roki, mogli smo i do aerodroma doći. Evo ovdje pravca ko hoćeš. Evo, pravo je. Pa ja, da ne slupam auto, ovaj moj možda išao ovako teško da će. Ovo je lijep auto. Sreća, pa nađu free čovječ. Ajde, gdje ćemo? Pa gdje ćemo? Evo, sreće, haos. Dobro, dole i... E, ajde, nek bude tu Krsko. Tu nek Krsko, tu nek bude finish. Ajmo mi dole, Impe. Gdje ćeš tu? Halo! Vi budali, pa ovdje je pravac veliki, Impe. Ajde vam. Evo dole, dole pravca. Ma na most, bolam, vidi most, ubio zatrke. Gdje? Pa evo ovaj iznad. Imamo gore, tamo, do Luna Parka, do kraja došao. Ti ostan tu, Krsko, ne moraš žaba vam. A vi ćete tamo, pa ja, ti nas čekaš, da razumiješ, znači ti sudija. Ajde. Ali Impe, idemo, znači, samo pravac, razumiješ? 3-4 sat i pravo, ja, može, može. Ali nemoj, Impe, moramo, ali nemoj mi sad ići pred točkom. Slušajte. Ja ću opucati flare gun kada krenete, može? Može. Ali Impe, nemoj mi na točkove ići, Buraz. Trebalo bi da ga bi. Dobro, dobro, neću. Mislim, na točkove, nemoj mi ispred ići vamo. Ima li ovdje ketchupa? Ima fireball. Što najjače ne znam. E, iza se ovako, korana je sobi. Ajde, vidi ovo. Challenge started, Impe, vidi ovo, piši mi. Stvarno. Čekaj, čekaj, nas poravnam. Ništa, rec ti Krsko broj, mi krećemo. Ajde. Ste spremni? Ajde. 3, 4, sad! Uuu, Buraz, ovaj moj do spini godina. Uuu, pobjeda. Ja zgazi 10 ljudi, Impe. Ma gotovo, ja sam izgubio. Halo, moramo ponovit. Prebrz sam, šta ponovi, druže, evo. Oj, evo ga im. E, ja zgazio 10 ljudi, dobro, nije baš 10. Oj, Šone, ti nisi 7 sekundi. Šta breko, ja mislim da sam... Ajmo jednom sad kad dole probat. Gdje nema gužbe, ajde. Čak ja da idemo dole. Vidi, ajmo probat sad fazon, ne samo trka, nego i da se udaramo i ko prije stigne. I jačinu auta da vidim. Vidite njega. Tu jačina, Buraz, jačina stiče se, razumije. Dobro. Ajde. Ajde, ste spremni. 3, 4, sad. Dobro. Ovo je ti izbrži. Halo. Halo. Što me udaraš, što me udaraš? Pa je treko da se udaramo da vidimo jačinu auta. Pa je treko, ma nema toga. Pa ne vezi, promjena plana je bila u programu, razumijem. Ovdje ova budala mene ubi. Druže, ovdje luđi pobjeđi. Pobjedi Šone. Boga mi... Jeste vidio tu kako... Ljudi, dobro je sve u redu. Oj! Znaš kako? Impe, šta uradi ti, maj? Pa jedan u trkama. Aha. Jedan, ajmo još jedan. Ajde. E, čekaj, imam još jedan. Ajde. Koji? Ajde. Da se nađemo neki zid i da se zaletite punom brzinom, pa ko bi... O, Šone, to auto već u offside-u. Kome je već u offside-u, ja. Ti si već otišao u offside. Pa je... Ništa, ako želite još jed... A? Namjerno te udario. Ako želite još jednu trku... Majmune, nemoj to raditi. Nemoj to raditi. Dobro, neću. Nemoj. Pa nemojte se pucat, budala. Ne, šta? Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Ja iskreno mislim... Da i vi ocijenite. Ja, ali ja mislim da si pobjedio definitivno. Bolji odabir auta, tako da mora se gledat, prat. Šone. E. Šone. Šta je, Buraz? Pa ne mene, ali pojma. Ne boj se, ne boj se. Evo, ne boj se, sve je sriđeno, sve je sriđeno, sve je riješeno. Braćo, nadam se iskreno da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite Impeta, posjetite Krska, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, poj.